Poštovani gledalci, dobroveče. Dobro mi je došli u još jednu emisiju Pravom u centar. Večerašnja tema, primjena novog zakonika o krivičnom postupku, sam uvod u temu u našem uvodnom prilogu. U cilju pripreme za primjenu novog zakonika o krivičnom postupku koja je počela 1.10.2013. godine za javno tužilaštva opšte nadležnosti, Republičko javno tužilaštvo preduzelo je niz mera i aktivnosti u okviru svoje nadležnosti u cilju obezbeđenja stručnih uslova za primjenu ovog zakonika. U tom smislu, u Republičkom javnom tužilaštvu osnovane su radna grupa za izradu obrasca za primjenu zakonika o krivičnom postupku, kao i radna grupa za praćenje obuke o primjeni zakona krivičnog postupka. Nabavljen je komentar zakonika o krivičnom postupku za sva javna tužilaštva i održani su sastanci sa svim apelacionim i višim javnim tužiocima. Radna grupa za izradu obrasca za primjenu zakonika krivičnog postupka izradila je 103 obrasca akata i 20 obrazaca upisnika za primjenu novog zakonika krivičnog postupka, koji su pre početka primjene novog zakona krivičnog postupka u pisanoj i elektronskoj formi dostavljeni apelacionim i višim javnim tužiocima za primjenu i dalju distribuciju. Republičko javno tužilaštvo prati primjenu novog zakonika u skladu sa obaveznim uputstvom putem praćenja izveštaja javnih tužilaštva o pojedinim pitanjima primjene novog zakonika, koje se pojavljuju u praksi, razmatranja spornih pitanja i zauzimanje pravnih stavova u cilju ujednačavanja javno-tužilačke prakse. U pogledu obezbeđivanja materijalno-tehničkih uslova za javna tužilaštva za koje je nadležno Ministarstvo pravde i državne uprave, Državno veće tužilaca dostavilo je Ministarstvu pravde i državne uprave projekcije potrebnih ljudskih i materijalnih resursa i nastavlja da učestvuju u dijalogu u ovom pitanju. Ostanite uz emisiju Pravom u centar. I za večerašnju temu naš sagovornik je jedan vrlo cenjeni advokat iz Beograda o kome je reč. Pogledajte, a onda vas on i ja čekamo u studiju. Advokat Nemanja Lukić je partner u advokatskoj kancelariji Fila. Rođen je 1985. godine u Sarajevu. Diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 2008. godine sa prosečnom ocenom 9.60. Od 2009. godine zaposlen u kancelariji Fila. Prvo kao pripravnik, a od 2011. godine kao advokat. U imenik Advokatske komore Srbije upisan 2011. godine. Tokom svoje prakse angažovan je u parničnim i krivičnim predmetima pred sudovima Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Uža oblast interesovanja – građansko pravo. Tečno govori engleski jezik. Nemanja Lukić, gost studije emisije Pravom u centar. Nemanja, dobroveče, dobro mi je došao. Dobroveče, bolje vas našao. Večerašnja tema, moram priznati, vrlo interesantna, s obzirom da govorimo o primjeni novog zakonika o krivičnom postupku, zvuči kao da naše gledaoce to ne tiče se toliko mnogo da bude tema emisije, a u stvari kroz sam razgovor i kroz samu emisiju mislim da ćemo doći do toga da ima puno stvari koje ovaj zakon uređuje, a koje mogu na direktan i indirektan način imati veze i sa njima. Za početak, zakonik o krivičnom postupku je usvojen 2011. je li tako? Tako. Ali ima odloženu primjenu. Nekako me koji pravnika i ko voditelja interesuje zašto je takva situacija bila u ovom slučaju. Pa, zakonik o krivičnom postupku je jedan jako interesantan zakonik i mislim da u poslednjih nekoliko decenija nije postojao zakon koji je uneo toliko dosta kontroverze i u laičku, a i u profesionalnu javnost. Mi ga i dalje zovemo novi zakonik o krivičnom postupku, iako se on praktično primenjuje već 3 godine. Prvu primenu je našao pred posebnim odeljenjem Višeg suda u Beogradu, takozvanim kolokvijalno nazvanim specijalnim sudom, a 2012. godine, a kasnije, odnosno početkom 2013. a kasnije, od 1. oktobra 2013. počeo se primenjuje i u svim sudovima i tužilaštvima u Republici Srbiji. Zašto je ovaj zakonik značajan? Značajan je zbog toga što on uvodi jedan potpuno drugačiji krivični postupak od onog kojeg smo mi znali praktično od 40. godina 20. veka, odnosno da kažemo od nekog perioda kada je krivično zakonodavstvo u nekom današnjem smislu reči počelo da se razvija. I mi smo kao evropska zemlja bili deo evrokontinentalnog sistema prava i evrokontinentalnog sistema krivičnog postupka.
Pre nego što pređem na sam zakon, morao bih malo da upoznam gledalce, jer se ovo ipak tiče i gledalaca prevashodno, jer mislim da je stručna javnost bila dovoljno upoznata o svim novim institutima koje ovaj zakonik doneo i promjenama u odnosu na prethodno zakonodavstvo. Krivični postupak je jedan od dva ključna sudska postupka. Pored parničnog postupka u kome se rešava pitanje povređenih subjektivnih građanskih prava, dakle prava na čast i ugled, prava na imovinu, naknadu štete i tako dalje, krivični postupak reguliše sudski postupak u situacijama kada određenom licu za koje se sumnja da je izvršilo krivično delo se sudi. Krivični postupak, imajući u vidu da se u njemu može izreći i kazna zatvora kao neka najteža kazna koju jedan pravni sistem poznaje, je baš zbog toga i značajan, jer se neke najveće vrednosti mogu oduzeti čoveku. Zbog toga gledaoci moraju da znaju da je ovo jedan strogo formalan zakon koji na strog i direktan način reguliše to pitanje vođenja sudskog postupka protiv lica za koje postoji sumnja da je izvršilo krivično delo. Nažalost, svako od nas može da se nađe u toj situaciji da mu bude suđeno za neko krivično delo i zbog toga bi gledaoci trebali da znaju svoje neka, da kažemo, prava u tom postupku i uopšte kako teče krivični postupak. E sad, tu moram da vas samo na trenutak prekinem da pitam koji trenutak smatramo trenutkom početka primene ovog zakona, ne mislim u vremenskom intervalu, u kalendarskom, nego upravo u tom momentu kad kažete svako od nas može u nekom trenutku biti osoba koja je suđena za, koja se sudi za neko krivično delo. Šta se smatra trenutkom početka te vrste procedure? Podnošenje krivične prijave od strane policije ili građanina ili bilo kog pravnog ili fizičkog lica nadležnom javnom tužiocu i policiji smatra se da postoji praktično početak primjene ovog zakona, odnosno početak ili taj trenutak u vremenu kada svako od nas može da se nađe u odredbama, da tako kažem, ovog zakonika. Naročito iz razloga što apsolutno svako može podneti krivičnu prijavu protiv bilo koga, čak ona može biti i sastavljena od podataka koji nisu istiniti. Tako, pa nekada smo, čini mi se, i ranije pričali da postoji jedna opšta obaveza svakog građanina, svakog fizičkog i pravnog lica, dakle preduzeća, državne ustanove i tako dalje, da nadležnom državnom organu, to su policija i javno tužilaštvo, prijavi bilo kakve, da kažemo, informacije, ako znaju naravno, da je neko lice izvršilo krivično delo ili da je neko krivično delo učinjeno. A onda policija i nadležno javno tužilaštvo preuzimaju dalje, da kažemo, krivično gonjenje, odnosno istraživanje da li je u konkretnom slučaju i konkretnom situaciji zaista određeno lice izvršilo neko krivično delo. Ovde ćemo upravo, ajde da kažemo, ući i uplivati u norme novog zakonika o krivičnom postupku. Ja ću ga nazivati novi zato što on ne samo je novi što se tiče vremenske primjene, nego je zaista novi što se tiče instituta. Najznačajnije izmjene u odnosu na taj, da kažemo, celokupan krivično-pravni sistem koji smo imali od 45. pa na ovamo je potpuno drugačiji. Mi sa tog eurokontinentalnog sistema krivičnog postupka prelazimo na angloamerički sistem krivičnog postupka. I zbog pre nego što pređemo, pošto iz režije javljaju da već imamo nekoga na vezi, da ne dozvolimo da nas gledalac predugo čeka. Dobro veče. Dobro veče. Dobro mi došli. Izvoli. Zovem iz Kragujevca i bit ću vrlo kratak, tako sam i zamoljen. Ja sam invalid i ne znam da li uopšte to imam pravo protiv ljudi koji rade u fondu PIO i banke koji su mi oduzeli celu pensiju. Ja ne primam ni dinara. U poplavi sam nastradao, oni mi oduzimaju trećinu kamate, nenormalno. Da li ja, ali ja nemam mogućnosti da ih tužim jer nemam nikakva primanja. Kako ja to mogu da izvedem i da li je to, da li tu postoje elementi za krivično gonjenje, pošto sam ja bio invalid sa 60%, a pošto nisam imao novca ovih 3 godine, sad sam invalid sa 90% telesnog oštećenja. Ako je advokat nešto razume, ako treba još nešto da mu pojasnim, ja mogu. Evo, kaže advokat da vas je sve razumeo. Hvala vam puno. Vi ste prvo uključenje za večeras i evo, odmah ćete dobiti odgovor, pa ćemo onda Nemanja i ja nastaviti započeti razgovor. Pretpostavljam da ovo pitanje možemo podeliti u dva dela. Prvo, da li je moguće nekome sprečiti isplatu apsolutno svih sredstava ili postoji neki gornji maksimum? Postoji, da. Ajde, i drugo, da li postoje neki elementi za krivično prijavu? Odmah ćemo na drugo ovaj pitanje, pošto je ono kraće, ne postoje elementi krivičnog dela, tu postoji eventualno neka greška ili odgovornost
nekoga u sudu ili privatnih izvršitelja, u zavisnosti ko sprovode izvršenje. A pošto je gospodin spominjao banku, ja pretpostavljam da se radi o izvršenju i da su gospodinu zaplenili penziju. Međutim, prema zakonu o izvršenju i obezbeđenju, koji se takođe menja i imat ćemo novi od 1. juna ove godine, odnosno već je usvojeno, počeće da se primenjuje od 1. juna, penzije mogu da se zaplene do jedne polovine, tako da gospodinu nisu mogli zapleniti celu penziju. Dakle, uvek i zakon o izvršenju i obezbeđenju i uvek zakonodavac naravno gleda da kažemo taj ljudski aspekt, iako taj ljudski aspekt nije baš uvek u prvom planu, ali je upravo zbog toga zakonodavac i predvideo da vi zbog nekog izvršenja ili dugovanja ne možete lice da lišite potpuno sredstava koji su nužno neophodni za život i zbog toga je zakonodavac odredio da to bude polovina penzije ili 2/3 zarade. Pošto gospodin ostvaruje penziju, to je polovina penzije koju ostvaruje, dakle on bi trebao se obrati sudu, izvršnom sudu koji sprovodi postupak, kako je gospodin u Kragujevcu pretpostavljen da je to osnovni sud u Kragujevcu, i da zahteva da obavesti sud da mu je cela penzija zaplenjena i da se promeni rešenje o izvršenju u tom smislu što će mu se zapleniti. Da se umanji na jednu polovinu. Da se umanji na jednu polovinu. Hvala. Molim vas, nastavite. Prekinuli smo vas zbog gledalca. Dakle, taj zakonik o krivičnom postupku, vraćamo se sad na polje krivičnog prava, je novi upravo zbog novih instituta koje uvodi. A jedan od tih, da kažemo, novih novog koncepta jeste i koncept stranačke borbe. Do 2013. godine i 1. oktobra, zakonik o krivičnom postupku je proklamovao takozvano načelo materijalne istine. Načelo materijalne istine podrazumeva da sud u krivičnom sudskom postupku utvrđuje materijalnu istinu. Ajde sad, ako ćemo da kažemo, i pojam materijalne istine baš nije u potpunosti definisan, ali se uvek smatralo da je sud dužan da što je moguće više činjenice koje su bile sporne razmotri, da ih pravilno utvrdi i na osnovu toga da donese zaključak o onome što se vrlo verovatno dogodilo. Nikad, naravno, mi ne možemo znati šta se tačno dogodilo, ali je sud bio dužan da što je moguće više i u okviru, naravno, svojih nadležnosti utvrdi ono šta je i kako je bilo. I sud je, pošto je bio vezan načelo materijalne istine, imao i mogućnost da samo inicijativno određene dokaze, određene radnje u toku postupka samo inicijativno bez predloga stranaka određuje. Međutim, po ovom novom... U cilju utvrđivanja i odnosno što višeg stepena utvrđivanja materijalne istine. Što veće verovatnoće. Dakle, sud utvrđuje na osnovu verovatnoće i slobodnog sudijskog uverenja. Sudija, naravno, ceni svaki dokaz. Po novom zakoniku o krivičnom postupku materijalna istina više nije jedno od načela krivičnog postupka. Načelo stranačke borbe podrazumeva da su stranke te koje predlažu dokaze. Sud treba da ima pasivnu ulogu, kao ono ja uvijek strankama kažem, kao u američkim filmovima, pa sad advokat ustane i drži reč, onda javni tužilac ustane i drži reč, brani svoju optužnicu i tako dalje. A sud je tu potpuno pasiviziran, sve je prepušteno poroti u američkim filmovima, kod nas porota ne postoji, pa su i kolege neke koji su osporavale ovaj novi zakonik o krivičnom postupku navodili i to kao jedan od njegovih mana, da mi uvodimo neku, da kažemo, amerikanizaciju našega prava, a nemamo... Ali necelovitu. Necelovitu, nemamo institute koji dobijaju smisao upravo kroz određene druge institute koji su međusobno povezani. Tako, recimo, i ta načelo stranačke borbe podrazumeva, dakle, i da sud ne utvrđuje materijalnu istinu, nego sud odlučuje na osnovu onih činjenica i dokaza koje su im stranke predočile. To se, naravno, može značiti... I sad, i u krivičnom postupku nekada govorimo o sudi i pojedincu, ili oni uvek sude u većima? Postoji u takozvanim skraćenim postupcima sudija pojedinac, to su postupci u kojima se sudi za krivična dela za koje se može izreći kazna zatvora do 8 godina. Dakle, vrlo često se desi da i pojedinac sudi, dakle, mi nemamo porotu, a kad govorimo o poroti, govorimo obično o licima, dva lice su najčešće u veću, koje su obični građani zbog načela građanske suverenosti, pošto su građani ti kod kojih postoji suverenost i oni su ti koji, da kažemo, odlučuju o donošenju zakona svega kroz sistem predstavničke demokratije i tako dalje. Ali u tom smislu američkom, gde bi zaista ta stranačka borba imala smisao, jer vi u američkom krivičnom postupku ubeđujete porotu da je vaš klijent nevin, odnosno, ako sam ja tužilac, da ubeđujem da je on kriv. I porota onda slobodno ocenjuje da li je kriv ili nije kriv, a sud je prepušteno da donese odluku o kazni. Verovatno vrsti kazne i visini. Tako, što je dosta interesantan sistem, jer, ajde da kažemo, i taj životni događaj, mi jesmo pravnici, ali životni događaj je događaj iz života svakodnevnog građanina i upravo zbog toga... I nisu potrebna pravna znanja u tom smislu. Tako je, porota stiče neko uverenje da li je neko kriv ili nije kriv. A pošto i porota može da pogreši, sudija je tu da ispravi kroz kaznu. Može se desiti da porota dobije uverenje da je neko kriv,
a da sudija smatra da baš i nije kriv, pa će kroz on, samu visinu kazne će na neki način kaznu, korigovati pa mišljenje. Lice de facto i oslobođen. Naša jedina poruta za večera su naši gledalci koji evo zovu. Dobroveče. Dobroveče. Dobro mi došli, izvolite. Hvala. Htjela sam da pitam advokata, nije u vezi ove teme, ali ja sam sa kreditom u FNG banci i imam malu penziju, a meni je kamata 23%, podigla sam kredit, ja sad idem zbrda zdola. I međutim 10.000 mi je, 18.000 imam penziju, a 10.000 mi je kredit. I sad hoću da pitam advokata kako ja mogu da oni meni smanje kamatu od ovog kredita. Hvala vam puno na uključenju. Gospođo, u pravu, pitanje nije iz naše teme za večeras, ali čini mi se da ste vi na ovakve stvari već navikli i nikada do sada niste odbili ni jednog našeg gledalca. Pretpostavljam da nećete ni večeras. Neću, ali odgovor negdje sličan kao i odgovor koji smo dali prvom gledalcu. Dakle, gospođa također ima mogućnost da se obrati sudu i da zahteva da joj se rata, ja pretpostavljam da se radi o prinudnoj naplati, dakle naplati preko suda, da zahteva od suda da se ta naplata, odnosno visina te rate koja sud uzima, da se smanji. Da, u stvari zakonom dozvoljenu meru. A gospođa je između ostalog pitala i da li je moguće uticati na visinu kamate. Pretpostavljam da ne, to je... Ugovorna kamata, da. Mislim, to jeste ono što... To su ona sitna slova. Kod svakog ugovora koji niko od nas, iskreno, evo ja advokat, ali priznajem, neće mi zamiriti ni gledaoci ni kolege. Vrlo često ni ja ne čitam mala slova, pa se desi da u tim malim slovima u stvari jeste suština cijelog dogovora koji ja postižem sa nekom bankom ili drugom institucijom. To su takozvani ugovori po pristupu, po pravilu. Ja pristupam tom ugovoru ili kad uzimate mobilni telefon kod nekog od mobilnih operatera, pa postoji tamo uslovi raskida ugovora, onda shvatite da kad hoćete vratite telefon ili mislite da vam je račun previše skup, shvatite da ne možete baš tako jednostavno ni da raskinete ugovor. Ne možete pre isteka ugovornog perioda, tako koji je obično 24 meseca. To je pitanje dogovora sa suprotnom stranom, jer je ugovor predstavlja saglasnost volja, pacta sunt servanda, ugovor je zakon za strane, šta smo se vi i ja dogovorili. To je za nas zakon. Da, pri čemu moment ugovor po pristupu i saglasnost volja su malo u međusobnoj koliziji, ali opet da, je i to saglasnost. Saglasnost, to je izraz saglasnosti. Mene niko nije prinudio. Pristali ste na takve tako uslove. Je, niko nije to što ja nisam pročitao, to je moj problem, ali mene niko nije prinudio. Ja sam dobrovoljno, samo inicijativno pristupio tom ugovoru. Jasno. Dobro, opet sam vas naravno malo preprekinula. Ja vam se iskreno ovako javno izvinjavam, ali gledamo da gledaocima damo prednost kada oni zovu da im što pre odgovorimo. Stali smo kod dela koji se ticao tih bitnih promjena. Da, stranačka borba, dakle to je interesantno, baš zbog toga što se opet vezujemo za to načelo materijalne istine i borbe stranaka u postupku. Stranka u postupku su javni tužilac, odnosno tužilac, jer postoji privatni, subsidijarni, takozvani oštećeni kao tužilac, i okrivljeni. Okrivljeni je strana, a branilac, interesantno, i to su naše kolege isticale kada je ovaj zakon bio u pripremi i kada je trebalo početi da se primjenjuje, da branilac nije stranka u postupku. Uh-huh. Ovo što je bilo dosta interesantno, jer ako nismo stranka u postupku, onda se postavlja pitanje kako možemo kako da preduzimamo određene pravne radnje itd. Tako da negde u praksi smo stranka u postupku, jer zastupamo okrivljenog, ali formalno pravno i okrivljeni samo taj. Da, formalno niste, faktički jeste. Faktički jeste. Sad ja moram da pitam, u krivičnom postupku da li je obavezno da okrivljeno lice ima branioca? Zakonik o krivičnom postupku, i tu je evo, jedna od izmjena u odnosu na prethodno zakonodavstvo. Zakonodavac je propisao da u određenim situacijama okrivljeni mora da ima branioca. Inače, angažovanje branioca, odnosno advokata, je sloboda okrivljenog. Međutim, ta sloboda nestaje u situacijama kada okrivljeni je optužen za izvršenje nekog krivičnog dela za koje se može izreći kazna preko 10 godina zatvora, u situacijama kada je lišen slobode, smatra se ili da lice koje je lišeno slobode ne može da preduzima odgovarajuće procesne radnje, te u skladu sa tim treba postojati određeno lice koje će štititi, da tako kažemo, njegove interese. Postoje neke druge situacije koje su dosta specifične, kao što je recimo da branio se mora da ima uvek maloletno lice, bez obzira na krivično delo koje mu se stavlja na teret, mora da ima lice koje ima određeni nedostatak u smislu da ne može da čuje, odnosno gluvoneme i slepe osobe i tako dalje moraju da imaju branioca, i postoje neke druge situacije koje mislim da zanimljaju. Što opet otvara neka nova pitanja koja ću vam sigurno postaviti, ali evo već sledeći gledalac na vezi. Dobro večer. Dobro večer. Halo.
Dobro večer. Izvolite. Ja se izvinjam, pozdrav veliki za vašeg gosta u emisiji. Hvala. I imam jedno pitanje za gosta. To radi se vezano za mene o jednom krivičnom delu. Delo je težak slučaj razbojništva u pitanju. Taj slučaj se vodi 2004. godine, gde se meni promenilo x sudija umeđu vremenu. Jednom sam bio oslobođen, drugi put su tražili, apelacioni sud je oborio tu odluku, tražili su kaznu. Kazna je bila 10 meseci, moj advokat je smanjio posle toga na 6, pa sam se žalio Vrhovnom sudu. Vrhovni sud se složio samo sa apelacionim sudom, da nije dao nikakav odgovor, nego kao ono što apelacioni sud odgovorio. Ja sam moju ustavnu žalbu upisao u Ustavnom sudu, umeđu vremenu čekam odgovor. Doduše, ja nikad nisam imao problem ni sa krivičnim zakonom, uopšte niti u saobraćaju, niti u krivica, niti bilo kako vezano, nešto za mene. E sad, što su oni tražili kaznu i meni je presuda donešena 3.3.2015. godine. Prvi put u životu nešto imam i da prvi put neko izrekne kaznu 6 meseci zatvora. I pritom da su menjani iskazi od strane drugih koji su mene prijavili, jer oni su stanici policije rekli da sam ja učestvovao kao toj tuči, a o sudi u Palati pravde su govorili od 2004. dana današnjeg da ja nisam učestvovao tu. E sad, šta raditi po tom pitanju i kako, šta činiti, jer ja umeđu vremenu odlažem moje izvršenje na kontu porođaja žene, na kontu deteta i tako dalje. Jeste razumeli pitanje? Hvala vam puno što ste nas pozvali. Ostanite uz našu televiziju. Evo, prvi gledalac koji se dotakao teme koja je tema naše emisije. Ali, nažalost, gospodin je iscrpio sva pravna sredstva koje mu stoje na raspolaganju. Krivično delo razbojništva se smatra jednim od težih krivičnih dela u našem zakonodavstvu. I za to krivično delo, ako je tačno ovo što je gospodin rekao da mu je stavljeno na teret teži oblik krivičnog dela razbojništva, onda je za to krivično delo obavezno propisana kazna zatvora. Dakle, bez obzira što je gospodin izvršio prvi put krivično delo, dakle, smatra se da je ranije neosuđivan, bez obzira što nije imao ni jedan prekršaj ili nešto slično, u konkretnom slučaju njemu je morala biti izrečena kazna zatvora, jer krivični zakon ne predviđa mogućnost da se za ovo krivično delo izrekne neka druga krivična sankcija. Pri čemu je verovatno u toku izricanja visine kazne zatvora to sve uzimano u obzir, da nije krivično osuđivan ranije, da se njegovo držanje nakon učinjenog krivičnog dela, pretpostavljam da je sve imalo uticaja. Pa evo, ajde kad smo se dotakli malo i tih kazni. Naš krivični zakon predviđa takozvani relativno određeni sistem kazni. Govorimo o kazni zatvora. To podrazumeva da se daje raspon kazne. Recimo, u nekom slučaju daje se raspon kazne, recimo za krivično delo, ajmo da kažemo, razbojništva, da se može učiniti do krivičnog dela izreći kazna zatvora u trajanju od 2 do 10 godina. Zašto se daje ovaj raspon? Zato što kazna uvek treba da bude nekako individualno primenjena. Tako, vrši se individualizacija kazne. Kazna se daje tačno konkretno određenom licu. Mi uvek, advokati, jedan od, da kažem, uzrečica koju mi kažemo jeste da mi ne branimo delo, mi branimo čoveka. I sud ne sudi delu, nego između ostalog sudi i čoveku. Zašto je dat taj raspon? Upravo da bi se individualizovala kazna na tako tačno određeno lice. Ako vi imate višestrukog povratnika, dakle lice koje je više puta osuđivano za isto različito krivično delo, nećete njemu dati istu kaznu kao čoveku koji je prvi put učinio neko krivično delo, već ćete taj njegov raniji život uzeti kao neku otežavajuću okolnost. I zato zakon propisuje otežavajući i olakšavajući okolnosti. Šta će sud u konkretnom slučaju uzeti od olakšavajući? Recimo, neosuđivano. Šta će uzeti od otežavajući? Recimo, ponašanje učinioca nakon izvršenja krivičnog dela. Pa ne znam, ja sad ne pričam za konkretno gospodina, ali da je nakon tog razbojništva on nije, ne znam, pružio pomoć, povredio to lice, nije pružio pomoć, bio je bahat, nije se javio, odazivao na sudske pozive itd. Da, ovo se sve ne odnosi na našeg gledalca, pričamo uopšteno. Ali u konkretnom slučaju, baš taj relativno određeni raspon kazni omogućava sudu da nakon susreta sa okrivljenim, jer i sud stiče neki utisak kad vidi okrivljeno, kad sasluša njegovu priču i tako dalje, pa pošto je gospodin prvi put osuđen, njemu je data da za to krivično delo relativno i blaga kazna. Da, 6 meseci je gospodin rekao. Bilo je 10, pa je smanjeno na 6. Jedino što ja gospodinu eventualno mogu predložiti jeste da piše zahtev da tu kaznu izdržava u kućnim uslovima, odnosno takozvani kućni zatvor, kako se kolokvijalno naziva, jer on za to ispunjava uslov pošto je kazna do 12 meseci zatvora. On je iskoristio mogućnost da se obrati Ustavnom sudu
iz moje iskreno prakse Ustavni sud u velikom broju slučajeva, u stvari, ajde da kažem, jako retko nalazi da su povređena neka ustavom zajamčena prava, a obično kad se radi o sudskom postupku, to je pravo na pravično i fair suđenje. Suđenje u razumnom roku je nešto drugo što je već i izašlo iz sfere nadležnosti Ustavnog suda, tako da je gospodin preduzeo sve što je bilo u njegovoj moći. Da, ali mislim da vam je ovaj vaš savjet takođe jako važan. Možda gospodin nije znao da može da podnese molbu. Tako, pretpostavljam da nije zahtev, nego molba, da tu kaznu izdržava u kućnom pritvoru bez toga da ulazimo šta je za koga komfornije. Proizvoljna je procena da je komfornije biti kod kuće čak i u limitiranom kretanju nego biti u nekoj takvoj ustanovi kao što su zatvori. Tako je. Izvolite sad, nastavite. Da. Pokušajte da... Ajde, pa nastavit ćemo, ali mislim da je gledalcima interesantno i da pričamo malo i o jednom i o drugom. Ali, dakle, vraćamo se na to pitanje krivičnog postupka i uloge suda i uloge stranaka. Dakle, cilj ovog zakona je bio da se maksimalno sud pasivizuje, da sud bude sudija, da ocenjuje, da kažem, ono što stranke kažu i ono što mu stranke predoče. Upravo zbog toga i zakonodavac je predvideo da samo izuzetno u situacijama kada su dokazi kontradiktorni ili kada je neophodno utvrditi neku činjenicu za koju sud smatra da je vrlo značajna za presuđenje. Faktički presudna. Tako je. Sud ima mogućnost da samo inicijativno izvede neki dokaz, čak i onaj dokaz koje stranke nisu predložene. A da li i onda kada proceni da možda stranka nema branioca u tom krivičnom postupku iz razloga što je recimo to delo za koje nije obavezan branilac, da možda stranka je prosto neuka, da sama ne zna sebi da pomogne. Da li u tom smislu sudija sme da preduzme takvu neku radnju ili je isključivo limitiran na ove razloge kada su neke činjenice kontradiktorne, nemoguće ih je na drugačiji način sagledati osim nekim dodatnim. Što se tiče branioca, zakonodavac je tu dosta jasan. Dakle, zakonodavac je propisao kada je obavezna odbrana i u svim drugim slučajima vaše neznanje vam nije alibi što ne znam, uvek što upozorava, ne postupate. Uvek upozorava stranke šta mogu ili ne mogu da rade. Kod nas, čini mi se i dalje, ne postoji baš kultura angažovanja advokata, ne znam iz kog razloga, jer su to dosta ozbiljne stvari. Za neko bagatelnije krivično delo vi možete dobijete dosta ozbiljnu kaznu, a obično su ljudi, vode se onom, ja nisam kriv, čak i kad su krivi. Pa ne, ja ne, šta će meni advokat, ja nisam kriv. Ali našim gledalcima izgleda mnogo večera treba vaših saveta. Vrlo su aktivni, dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče. Izvinite, malo pre je moj suprug pričao sa vama. Izvolite. Sada ja imam jedno pitanje vezano za njegov slučaj. Prvo što, mislim, sve ono što je on tražio da se kao dokaz u njegovu odbranu sud nije dozvolio. To je prvo. Drugo, čak šta više i oštećeni u ovom slučaju njega nije prepoznao. Oni koji su učestvovali u toj tuči su rekli da je tuča bila na jednom kraju grada, oštećeni kaže na drugom kraju grada. Mene konkretno interesuje da li ovakav vid razbojništva ili slučaja zastareva ili ne. Znači, to je moje pitanje. Hvala vam puno. Slušamo. Zastareva. Svako krivično delo zastareva u određenim vremenskim periodima ukoliko se ne pokrene krivični postupak. Ovdje je krivični postupak blagovremeno pokrenut i nije došlo do takozvane apsolutne zastare. Ja mislim da je za ovo krivično delo apsolutna zastarelost krivičnog gonjenja preko 20 godina. Tako da je u konkretnom slučaju sve određeno kako treba. Ali evo, ajde kad smo se već dotakli dokaza. Dakle, sud je taj koji slobodno ceni dokaze. Vi možete da izvedete 5 svedoka koji će da kažu jednu priču, a za koje će sud steći uverenje da oni baš i ne govore isto. A možete dovesti jednog svedoka nasuprot tih 5 koji će vam ispričati zaista priču krajnje iskreno, koji će... Ili ćete vi steći takav utisak. Tako je, postoje jako dobri svedoci. Gde će sud slobodno steći utisak da li on govori istinu ili ne. Da li je njegova priča logična, odnosno na druge dokaze. Da li on ima razlog da laže. Vrlo često se u presudama... Da, motivi su verovatno presudni u nekim situacijama. Kada vrlo često se kao svedoci pojavljuju članovi porodice, supruga, deca itd. I u najvećem broju slučajeva ili prijatelji, kumovi, saradnici sa posla. I vrlo često sudovi ne prihvataju njihove iskaze sa obrazloženjem da oni imaju u takvoj su vezi sa okrivljenim da mogu dati iskaz koji je povoljni za okrivljenog, a sve u cilju da okrivljeni izbjegne krivičnu odgovornost. Ali je sud potpuno slobodan i postoji takozvano slobodno sudijsko uverenje i načelo slobodne ocene dokaza, gde će sud na osnovu svog uverenja, svaki sudija i svaki čovjek ima neko svoje uverenje i on će
slobodno reći da li neki dokaz prihvate ili ne. Naravno, mi govorimo o dokazima koji mogu da se cene njihova verodostojnost. Postoje dokazi kao što je, recimo, ne znam, javna isprava koja je izdata u skladu sa zakonom od strane nadležnog državnog organa, gde sud ne može da ne poveruje. Postoji takozvana pretpostavka oboriva do duše, ali pretpostavka tačnosti. Pa ako ja donesem u krivičnim postupcima, nije retko to, pitanje, ne znam, da li je neko prevaren ili nije prevaren. I ako ja donesem, recimo, izvod iz katastra nepokretnosti gde piše da sam ja vlasnik, to je za sud dokaz da sam ja vlasnik. Sve dok neko ne dokaže suprotno, da, recimo, da sam ja falsifikovao. Da, prosto, nećete vi ulaziti u to, jasno. Ali to je sad na ovoj suprotnoj strani. Dakle, dokazivanje. Vrlo često ljudi, okrivljeni najčešće, kažu, pa kako, evo, ti svedoci su rekli to i to. Jesu oni rekli to i to, a da li će sud prihvatiti njihove iskaze ili ne? Ja to kao branilac ne mogu da znam, ne može da zna i okrivljen, to može da zna jedino sud. A na kome je teret dokazivanja? Na tužiocu ili na okrivljenom? Ili ti braniocu da izvodi određene dokaze, predlaže određene dokaze na osnovu kojih će da obara ono što je tužilac naveo ili kontra? Tu je negde ovaj novi zakonik, baš zbog te stranačke borbe, uveo novinu. A to je da praktično sad svaka strana dokazuje ono što tvrdi. Da su onda oni u nekoj ravnopravnosti, pa što se toga tiče. Pa neka ravnopravnost. Naravno, uvijek postoji takozvana pretpostavka nevinosti i niko nije kriv dok se ne dokaže suprotno. Te u tom smislu, a kao neko opšte načelo zakonika o krivičnom postupku, tužilac je taj koji dokazuje krivicu. Ali ja sad, evo, iz prakse mogu da kažem da vrlo često odbrana dolazi u situaciju da mora da dokazuje nevinost okrivljenog. Tužioci, da li zbog obima posla, ja pretpostavljam zbog toga, ne daju dovoljno dokaza da je određeno lice krivo. A onda odbrana, kako ne bi došla u situaciju da ne može da izlaže dokaze, jeste, mi moramo da dokazujemo u stvari da to lice nije učinilo neko krivično delo. Naročito je interesantna situacija kada se donese presuda. Naravno, svaka strana ima pravo žalbe. Ako se odbrana žali, vrlo često apelacioni, odnosno drugostepeni sudovi, viši ili apelacioni, ukinu prvostepenu presudu i postoji tamo, mi to zovemo poslednji pasus. U poslednjem pasusu viši, odnosno drugostepeni sud, daje nalog ukoliko smatra da je prvostepeni sud uradio nešto pogrešno, nije utvrdio sve činjenice, pogrešno primenio materijalno pravo, pogrešno primenio odredbe postupka, daje nalog prvostepenom sudu šta da uradi. Pošto je sada ovaj zakonik takav kakav jeste, sud je vezan činjeničnim opisom optužnice i vrlo često u stvari taj nalog višeg suda se odnosi više na tužioca nego na prvostepeni sud. Sud je pasiviziran maksimalno koliko je to moguće. A tužioci dođu i pored naloga da, recimo, neka ključna činjenica, ajde da uzmemo razmenjištvo, da ključna činjenica da li je taj čovjek bio prisutan tu, ako kažu svedoci da je on bio na drugom delu grada, i naloži da se ta činjenica utvrdi na drugi način, da se izvedu dodatni dokazi, eventualno dokazi koji su odbijeni u toku prvostepenog postupka, i tužalac ne predloži te dokaze, nego ostane u svemu pri dosadašnjim navodima i ostaje pri dosadašnjoj optužnici. I onda mi kao odbrana, iako je nalog dat tužiocu, jer je tužilac, mi moramo da predložimo, jer ja moram u stvari da dokazujem nevinost svog klijenta. Ja bi trebalo da budem taj koji je maksimalno pasivan i koji će da ustane i kaže nema drugih dokaznih predloga, hvala suda. Jer tužilac treba da dokaže krivicu. Ali u praksi je stvar obrnuta. A opet sad kad smo se dotakli, dakle, tog pitanja sudova. Sudovi su, dakle, maksimalno pasivizirani. I sud je vezan onim što mu tužilac da. Ne može da ide van toga, niti preko toga. Ali ono što opet treba pojasniti gledaocima. Sudi se za činjenično stanje. Dakle, ako sam ja vas lišio života, daleko bio. Meni može da se sudi, recimo, tužilac da mi stavi neko teško ubistvo, da sam ja vas ubio zbog nekih namjera i šta ti ja znam, naročito surov način i tako dalje. Ali da se ustvari i stavi mi teško ubistvo. E, mene sud ne mora da osudi za teško ubistvo. Osudit će za ono što se bude u toku postupka kao takvo činjenicu stanje utvrdi. Tako, utvrđuje činjenice. Ali iz tih činjenica sud može da zaključuje stvari da sam ja vama naneo teške telesne povrede, pa da ste vi zbog teških telesnih povreda preminuli. Pa su to onda teške telesne povrede sa smrtnim ishodom. I sud onda nije vezan kvalifikacijom, to je takozvana pravna kvalifikacija tužioca. Nije vezan pravnom kvalifikacijom, ali je vezan činjenicom. I u tom delu imam još pitanja za vas, ali evo, verovatno gledaocima se ne dopada što me ubijate u sred emisije, pa zovu. Nisam ja to hipotetički, možda čuo. Dobroveče. Halo. Halo. Izvolite. Halo. Dobroveče. Izvolite, slušamo vas.
dobro večer. Hteo bih gospodinu da postavim jedno pitanje. Hvala. Ja sam 2006. godine upucan. Čovjek je ubio ženu i mene upucao. Osuđen je... I treba 1.400.000 da naplatim, međutim moj advokat je tužio, pošto je taj čovjek imovinu prebacio na sestričnu. Samo vi pričajte, slušamo vas mi. Ja sam izgubio parnicu i treba 140.000 da platim troškove njegove, a ona se 2008. godine odrekla o imovinu, a 2010. se prihvatila. Da li je to normalno da ja izgubim parnicu? Jeste razumeli? Razumeo sam pitanje. Hvala vam puno na uključenju. Ostanite uz našu televiziju i saslušajte našeg advokata. Dakle, ova situacija je dosta interesantna i negde vezana opet i sa temom kojom smo se večeras bavili, a opet je jedno pitanje gde možemo da povežemo i više različitih pravnih stvari. Ono što smo već pričali, ja ću, izvinjam se gospodinu, odgovorit ću na pitanje, ali da iskoristimo već pitanje i da povežemo sa temom. Dakle, jedan životni događaj može da prouzrokuje različite pravne konsekvence. U ovom slučaju, pošto je gospodin upucan, to ponašanje okrivljenog koji je osuđen za to delo je društveno opasno i njega je država gonila, presudila mu da je kriv za to upucavanje smrti. Da, zato što prosto država ima interes da sankcioniše učinioce krivičnog dela i smanjuje nivo kriminaliteta. Tako, jer je on uradio neku radnju koja je krivičnim zakonikom bilo propisana kao krivično delo, a ne bi bilo lepo baš da svi idemo ulicom, pucamo i upucavamo jedni drugi. Ali je istovremeno taj postupak njegov prouzrokovao i neke druge posledice. Gospodin je ranjen, za to njegovo ranjavanje, satisfakcija je što je taj gospodin dobio kaznu zatvora, ali zakon iz ove druge sfere građanskog prava, zakon o obligacionim odnosima, daje gospodinu pravo da zahteva naknadu štete. I on je to zahtevao, dobio je naknadu štete u visini od 1.200.000, čini mi se, dinara. I on sad, pošto ima presudu da mu taj gospodin duguje taj novac, on treba i da je sprovede. Dakle, on, čovjek, ima svoje pravo, ali treba da ostvari to svoje pravo. Da, ali sad dolazimo faktički do problema u ovom trenutku. Dolazimo do problema jer gospodin nema ništa od imovine. Ako vi nemate ništa od imovine, ja ne mogu da naplatim svoje potraživanje. Da, ali naš gledalac je rekao da je gospodin neposredno pred izvršenje preneo sa svoju imovinu, neku svoju sestričinu. Je li to možda pravac u kom treba da se okrenemo pa da tvrdimo da su to neki fiktivni poslovi, da to nije zaista bio prenos. Kada postoje situacije gde dužnik zna za svoje potraživanje i prenosi imovinu trećeg lica generalno sa namerom da izbegne plaćanje tog dugovanja, u ovom slučaju gospodinovog dugovanja, onda postoji mogućnost da se te pravne radnje, odnosno ti ugovori, poništavaju. I pretpostavljam da je kolega taj sudski postupak pokrenuo. Zašto i zbog čega je on izgubljen, ne znam da kažem. Nemam dovoljno, kako se kaže, podataka. Ali, nakon svakog sudskog postupka, lice koje izgubi sudski postupak dužno je da drugoj strani nadoknadi troškove postupka. Možda zvuči apsurdno da on treba sad da plati troškove nekom trećem licu, ali je to, nažalost, tako. Zakon o parničnom postupku propisuje ko snosi troškove, snosi ona strana koja ne uspe. Da, mi sad faktički ne ulazimo u to razloge zbog kojih je ta parnica bila na štetu našeg gledalca. Prosto nemate dovoljno podataka, ali kad je već na štetu, gospodin mora da plati troškove zato što je to utvrđeno sudskom presudom. A da li to njemu dira u ovo pravo da on ipak pokrene neke procedure u cilju utvrđivanja ništavosti tih pravnih poslova na osnovu kojih je ta imovina preneta i faktički osujećeno njegovo potraživanje i njegova naplata? Ona ne gubi pravo, on i dalje ima pravo da naplati svoje potraživanje, čak i ako se ona prihvatila nasledstva, odnosno imovine, ne znam sad zaista... Detalje. Odgovor na to pitanje malo bi bilo potrebno podrobnije ispitati šta i kako, ali postoji mogućnost da se opet pobijaju te radnje dužnika, a dužnik je gospodin koji izvrši upucavanje. Jasno, hvala. Imamo sledeći gledalac na vezi. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, želim. Ja iz okoline Zrenjanina zovem. Htio sam da pitam doktora kratko. Ja sam naslednik od mog pokojnog oca. On ima zemlju koju je predao u zadrugu za vreme stare, za nek stare Jugoslavije. Da ne kažem Jugoslavije, nije stara. To se zvala renta. I među vremenom on je tu zemlju predao zadruzi i do dan danas stoji. Nikada nije mene kao naslednika njegova, nikad niko nije obavestio tu zemlju. Oni sad su komesacijom preuredili i tako dalje. Pa pitam doktora kratko da mi odgovori da li ja imam na to pravo i ako imam, da li da idem kod advokata pa da to
da to tražim, jer ja ne želim da to ostane tako sad da neko uzme to u svoje ruke. Jer je u to vreme kad je on predao, renta je, porez je bio skuplji nego renta. I oni su to koristili 20-30 godina. I zadruga se raspala, nema ništa. I to sad pitaj Boga čija je zemlja i ko to drži. Hvala lepo i želeo bi odgovor ako može. Hvala vam puno na uključenju. Da nam se ostali gledalci ne zbune, ovo doktore nije slučajno. Ja koliko znam, nekada su advokate zvali doktorima, naročito ako imaju i tu titulu doktora nauka. I već sam čula od nekih ljudi koji su u tim zlatnim godinama da za advokate kaže doktore. Vrlo često, ne mislim da je ovde u pitanju lapsus lingve, mislim nije, da je vrlo često gospodin to tako i želeo da kaže. Nama desi kad klijenti zovu, zaista da treba mi doktor da mi pomogne da reši moj problem. I mi stvarno izjavljamo pravne lekove i jesmo u neku ruku i doktor jer rešavamo probleme. A ja uvek, apropo one neke navike nas Srba da se ne javljamo advokatima kad imamo pravni problem, uvek kažem ja ako vas nešto boli idete kod lekara, ako imate pravni problem dođete kod advokata i to bi zaista trebalo tako i da se primenjuje i da ljudi kad imaju neki problem da se obraćaju advokatima jer bolje sprečiti nego lečiti. Sigurno. Što kažu lekari. E sad, da li uopšte moguće za lečenje u slučaju našeg gledalca s obzirom na vremenski period i tu distancu koja se u tom slučaju desila? Da, sad opet postoji nekoliko odgovora na gospodinovo pitanje. Ukoliko je ta zemlja preneta na zadrugu 50. ili 60. godina, onda je gospodin kao zakonski naslednik svoga oca imao mogućnost da podnese zahtev za vraćanje imovine prema zakonu o restituciji i obeštećenju. To nam je opcija 1. To je opcija 1. I opcija 2 je... Da li su rokovi za podnošenje tog zahteva istekli? Istekli? Znači, su. Ako gospodin nije podneo zahtev za restituciju, nema opcija broj 1 tako nam je propala. Ajmo sad, na opciju broj 2. Zavisi od toga kako je otac preneo na zadrugu tu kojim svoju pravnim zemlju. Poslom, kojim pravnim poslom. Ako je zaključio neki ugovor, eventualno postoji mogućnost da se od zadruge sad zahteva vraćanje te imovine. Ako zadruga ne postoji, neki pravni sledbenik bi morao da postoji. Sad ne znam šta se u konkretnom slučaju desilo, ali bi gospodin trebalo prvo da proveri šta se desilo sa zadrugom, kojim pravnim poslom je preneo. Nema je više, znači može samo tražiti pravnog sledbenika. Jer rekao je jednom trenutku dok je postavljao pitanje da nema sledbenika, ali da prethodno proveri po kom osnovu je otac dao to. Znači neki papir, obično mi kažemo papir, jel? Da. Mora da postoji. Ako pa ako je dobio rentu od zadruge, pretpostavljam da je neki ugovor neki o ustupanju na korišćenje, na zakup. Ne verujem da je preneo pravo svojine, u tom slučaju ne bi svakako dobio ne, ali rentu. Ako se radilo o prinudnom oduzimanju, kao što se dešavalo po zakonima o agrarnim reformama 50-ih, 40-ih, 50-ih i 60-ih godina, gospodin je mogao da podnese zahtev za vraćanje imovine. Ako to nije učinio, nažalost, prekludiranje, što mi advokati volimo da kažemo, dakle, nema više pravo da ostvari to svoje pravo na vraćanje imovine. Dobro, hvala. Imamo sledećeg gledalca na vezi. Halo. Halo. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Htela bih da pitam u vezi stana. Otkupila sam stan očevo ime. Međutim, sestra je bez mog znanja prevarila oca, uzela da ga gleda doživotno i stan prodala. Bez mog znanja nisam pozvana na ostavinsku raspravu. Da li mogu nešto da uradim? Pretpostavljam da je advokatu bitno kada se to desilo. Da, upravo. 2000-te. Kako ste rekli? 2000-te. A kada, 2000-te. Kada, izvinjavam se Tamara, kad je otac preminuo? A on je 2004. a stan taj je prodat 2000-te. A jeste pokrenuli postupak za poništaj ugovora o doživotnom izdržavanju? Pa nisam ni znala, kažem, krišom bez mog znanja je prodao stan. A ja sam bila u ugovoru junu i čerka moja. I što je, nažalost, ne mogu dobijem prijavu, rođeni smo Beograđani kao da sam izbjeglica. Ne mogu uopšte dobijem prijavu, imamo na prodat stan. Nas tri. Na prodat. Dobro. Ali imate još neko potpitanje? Nema. Hvala vam puno na uključenju. Saslušajte odgovor našeg advokata. Ovo je jedna od situacija koja u praksi uopšte nije retka. A to je da, pošto je do 90. godine postojala takozvana društvena svojina i stanovi su bili u društvenim svojinama, ali ljudi su onda nakon stupanja na snagu novog ustava Republike Srbije iz 90. godine počeli sa otkupljivanjem stanova i ti stanovi su otkupljeni na lično ime. Vrlo često se dešava da je novac za otkup stana ocu, majici, da su davali deca, ali da je otkup vršen na ime roditelja. U tom slučaju roditelj je vlasnik stana, a ako ste vi davali novac, eventualno nekada imate pravo da zahtevate vraćanje tog novca od oca.
U ovom konkretnom slučaju vjerovatno bila ta identična situacija. Gospođa je davala novac za otkup stana, otac je bio taj koji je formalno pravno otkupio stan, a zatim je gospođina sestra, odnosno druga ćerka od gospodina, zaključila ugovor o doživotnom izdržavanju. Ugovor o doživotnom izdržavanju je jedan jako simpatičan pravni posao koji omogućava vama da svoju imovinu zaobiđete u ostavinskom postupku, odnosno da imovinu kojom raspolažete ugovorom o doživotnom izdržavanju izuzmete iz zaostavštine. Šta to znači? Samim tim oduzmete pravo naslednicima čak i na nužni deo. Tako je. Dakle, ovim ugovorom, ova druga, ajde da je nazovemo druga sestra, je stan izdvojila iz imovine pokojnika. Iz ostavinske mase, praktično. I gospođa nije imala pravo na taj stan jer on nije ni spadao u zaostavštinu. I to je u praksi vrlo često. Gospođa je kao zakonski naslednik imala mogućnost da poništava taj ugovor o doživotnom izdržavanju. Gde je u kom roku? Ne postoji rok za poništaj. Dakle, zato što u nekim situacijama postoji mogućnost da je lice koje je zaključilo ugovor o doživotnom izdržavanju bilo nesposobno za rasuđivanje. I u tim situacijama praktično sam ugovor nije ni nastao jer je apsolutno ništav. Dakle, su potpuno suprotnosti sa prinudnim propisima i taj ugovor o doživotnom izdržavanju može da se poništava bilo kada. Međutim, zbog proteka vremena i svega, gospođi da poništi taj pravni posao vrlo teško može da ostvari neko svoje pravo. Dakle, ona može da ga poništi, ali ako je stan prodat, to treće lice je steklo neko, da kažemo, svoje pravo na tom stanu. I vjerovatno je savestan. Tako je. To je naša pretpostavka. Tako je. Ako je stan, recimo, evo ja se javljam kao kupac, gospođa je upisana kao vlasnik u katastar, ja stan kupujem od vlasnika, ja neke negativne posledice toga ne mogu da snosim ako sam sve proverio šta jeste. Gospođa može da poništava, pa onda da eventualno zahteva novac i tako dalje, ali sama mogućnost zbog proteka vremena, mogućnost da vi sad kažete da je otac, a to je najčešće kad je ugovor o doživotnom izdržavanju u pitanju, bio nesposoban za rasuđivanje i nije znao šta potpisuje, kako potpisuje, praktično ravna teoriji u praksi jako retko. Jasno. Ja više ne znam svaki put gde stanemo kad naši gledalci pozovu. Mislim da smo prešli deo koji se zove stranačka borba. U ringu. Ajde da pokušamo da preletimo što više. Čini mi se da imate puno toga da im kažete kada je u pitanju novi zakonik. Evo, ajde ovo, da kažemo, ključnu neku izmenu koja je potpuno, ja mislim da će naše serije potpuno promeniti, jer ne postoji više istražnih sudija. Od srećnih ljudi, boljeg života, svi su išli kod istražnog sudije. Je li to sad tužilačka istraga? Jeste, postoji takozvana tužilačka istraga i to je najveća novina koju je ovaj zakonik uveo. Tužilačka istraga koja je podrazumena taj istražni postupak, a to je postupak istraživanja da li je neko lice izvršilo krivično delo ili nije izvršilo, odnosno postoji neka osnovana sumnja da je ono izvršilo ili nije izvršilo krivično delo, više ne sprovodi istražni sudija, odnosno ne sprovodi sud, već sprovodi tužilac. Tužilac je taj koji će se saslušavati svedoke, tužilac je taj koji će sprovoditi dokaze veštačenjem, uviđajem i tako dalje. Dakle, istražni sudija, evo ako gledaoci nisu do sad znali, više ne postoji, u nekim budućim serijama svi će ići kod javnog tužilaca. E sad, pre nego što uđemo u diskusiju o tome koliko je to iz vaše perspektive opravdano, koliko ne, opet imamo gledalce na vezi. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. S obzirom da smo mi pre 5 godina tužili firmu za plate, što su nam, nisu nam isplatili kako treba, razliku plata, odnosno, međutim, oni su stalno se frljali sa nekim malverzacijama i dan danas to rade. Da li mi imamo pravo krivično da ih gonimo? Radi se o novom domu. Hvala vam puno na uključenju. Za početak sam mislila da gospođa nije u temi, ali vrlo jeste. I ovo pitanje je po meni na mestu. Ima li tu elemenata nekog krivičnog dela kada neko raznim radnjama pokušava da vas osujeti u naplati nečega što vam po zakonu pripada? U ovom konkretnom slučaju ne znam da li postoji, jer koliko je meni poznato, novi dom je u stečaju, čini mi se, nisam siguran. A u stečajnom postupku radnici su prijavljivali svoje potraživanja, zarade, oni imaju prioritet u naplati i tako dalje. Neretko se dešavalo da su ta potraživanja osporena i tako dalje, ali opet stečaj kao i svaki stečaj postavlja se pitanje da li iz te stečajne mase, odnosno imovine koja ostane, ima dovoljno novca da se isplate zarade. A hipotetički govorimo, ako bi eventualno sam krivični, zato što nema dovoljno novca da se isplate zarade, nije krivično delo, ali ukoliko se utvrdi da je neko lice koje je bilo na upravljačkom mestu u novom domu izvršilo neko krivično delo, pa je osujetilo krivično delo iz oblasti privrede. Recimo zloupotreba službenog položaja. Zloupotreba, da. Prekoračenje ovlašćenja. Odgovornog lica sada, to je to novo krivično delo. Prekoračenje nekog ovlašćenja ili možda falsifikovanje neke isprave. Moguće. Onda bi hipotetički
radnici mogli da budu oštećena lica, pa bi imali pravo eventualno direktno od tog okrivljenog, ako on bude oglašen krivim za izvršenje tog krivičnog dela, mogli da se naplate, ali da to traže neku domen teorije. Da traže neku naknadu štete u parničnom postupku. Tako je. Imamo sljedeći gledalce na vezi. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Pa čekam na vezi. Halo, u programu ste, čujemo se. Halo. Čujemo vas, u programu ste. Samo utišajte vaš TV prijemnik i slušajte samo nas preko slušalice. Imam pitanje za gospodina jedno. Halo, jel mogu za gospodina jedno pitanje? Može. Da li ima veze prekršeni postupak u vezi tuče sa krivičnim postupkom? Jel 99. godine sa komšijom potukli smo se. Napao me nožom i ja u samoodbrani nanosam mu, kažu, teške telesne povrede, razbijanje nosa i jagodične koske. Slušajte samo. Međutim, šta se desilo? Javni tužilac je njega oslobodio, 2 godine se vodio protiv njega prekršeni postupak. I javni tužilac je u knjigu kod njega što je upisano, precrtuje i napisuje zbog apsolutne zastarelosti, obustavlja se protiv njega prekršeni postupak. A protiv mene poslije 2 godine ja sam bio slobodan građanin i pokrenut je krivični postupak. I da li je to u redu, samo sam teo da pitam. Hvala vam unapred. Hvala vama na uključenju. Klimate glavom, mislim da ste sve razumeli. Sve sam razumeo zato što je ovo jedno vrlo interesantno pitanje koje reši Ustavni sud. I to kroz institut, na srpski rečeno, ne bis in idem, odnosno ne dva puta u istoj stvari. Dakle, gospodin je imao jednu situaciju, zato sam se i nasmejao, jer sam ja kroz praksu imao nekoliko takvih situacija i rešavao sam kroz ovaj institut, ne bis in idem. Dakle, Ustavni sud je 2012. ili 2013. ajde sad da ja pogrešim jednom, stalno stanovište da, ako je lice oglašeno krivim ili je postupak protiv njega u prekršajnom postupku obustavljen, da se protiv tog istog lica za isto delo, odnosno isti taj činjenični opis, ne može voditi krivični postupak zato što je on već jednom kažnjen u sferi kaznenog prava. Kazneno pravo je jedan, da kažemo, genusni pojam za prekršajni postupak, disciplinski postupak i krivični postupak. I Ustavni sud je smatrao da lice koje je jednom kažnjeno za neko svoje ponašanje ne može opet biti kažnjeno u nekom drugom postupku. Znači, vi faktički možete biti odgovorni za jednu radnju ili prekršajno, ili disciplinski, ili krivično. Tako je. Jedno isključuje drugo. Odnosno, ako Ustavni sud je, izvinjavam, ja sam sad ubacio i disciplinske kao jedno prekršajno i krivično. Ajde sa njega da isključimo, ajde pričamo o prekršajnom i krivičnom. Tako je. Ako je taj komšija bio osuđen prekršajno, to isključuje krivično gonjenje, jer u stvari radnja je bila takva da su dovoljne sankcije bile i u prekršajnoj zoni, nismo morali da pređemo u krivičnu. To je bila važna stvar. Sad bilo interesantno, tu policija generalno pravi najviše probleme. Postoji zakon o javnom redu i miru i tamo neki prekršaj, jer je zaista to pitanje prekršajne krivične odgovornosti najčešće u toj sferi telesnih povreda je remećenje javnog reda i mira. Desi se da neko učestvuje u tuči, kao što je ovde bio slučaj. I učestvovanjem u tuči, vi sad radite neko ponašanje koje, recimo, dva pravnika bi potpuno drugačije. Zadiru u dve različite zone. Dve različite. I narušavate javni red i mir i nanosite nekom neke povrede. A policija najčešće pokreće, dakle, govorim o činjenicama, pokreće za tu radnju, prekršajni postupak. A onda vi posle nekog vremena shvatite u stvari da je to krivično, pa podnesete krivičnu prijavu. Umeđu vremenu, dok se vaša krivična prijava reši, prekršajni postupak, ili on bude oglašen krivim ili bude obustavljen postupak, onda se krivični postupak protiv njega dalje ne može voditi jer postoji smetnja, jer je on za istu radnju već jednom bio u sudskom postupku, bez obzira što je to prekršajni. Dakle, u ovom konkretnom slučaju, ako protiv gospodina koji nam se javio nije bio vođen prekršajni postupak, već direktno krivični, ostao je samo taj krivični. A komšija je imao i prekršajni i krivični. Obustavom prekršajnog iscrpale su se razlozi da se vodi krivični. Tako, jer je apsolutno zastara. I poslednji gledalac za večeras koji je imao dovoljno sreće da se uključi i da nas dobije. Halo? Halo? Vi ste naš poslednji gledalac za večeras. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Slaju gospodina doktora da pitam. Pre 2 godine... Halo?
Čujemo, čujemo. Čujete? Pre dve godine suprug mi je umro, a to mi je drugi brak i živjeli smo sa njegovim sinom, on je posebno živio, mi smo i ja sam posebno, mi smo posebno živjeli, ja sam ga do smrti gledala, a on mi je sve uzeo pokretne stvari. A ja sam osoba bolesna, u krevetu, nema niko da me gleda ni ništa, on mi je sve uzeo, sve mi je uzeo, u sebi je uzeo. A ja sam osoba bolesna, u krevetu, nema niko da me gleda ni ništa, on mi je sve uzeo, sve mi je uzeo, u sebi je uzeo. I penziju, još jedno, ako može pitanje za gospodina doktora, penziju nisam dobila, samo... Samo je falilo mjesec dana. Dobro, koje je vaše pitanje? Samo malo utišajte televizor, molim vas, slušajte nas preko telefonske slušalice. I puno vam hvala unapred i laku noć. Laku noć. Ja ne znam da li ste uspjeli da čujete sve. Ajte, otprilike ja sam nešto razumio. Dakle, što se tiče penzije, ako je gospođa živjela sa suprugom, ako su bili venčani, ona bi... ako ispunjava zakonom propisane uslove, a to su određene godine starosti, ostvarila pravo na porodičnu penziju. Ali pošto je gospođa rekla da je falilo mjesec dana, znači, nažalost, da ako je falilo, zakon je tu neumoljiv i ne pravi se neka, da kažemo, privilegija da li je jedan dan ili mjesec dana ili šest mjeseci. Tako da gospođa nije ostvarila vjerojatno pravo na porodičnu penziju nakon smrti supružnika. A što se tiče drugog pitanja, ja sam sad razumeo da je sin gospodina iz prvog braka uzeo svoju imovinu i tako dalje. Dakle, kada je gospođi preminuo suprug, ona je u trenutku njegove smrti bila njegova zakonita žena. I kao zakonita žena ona je bila jedan od njegovih zakonskih naslednika u prvom naslednom redu. U prvom naslednom redu, pored supruge, koja je bila supruga u trenutku smrti, kao naslednici se pojavljuju i deca supružnika, bez obzira iz kog braka, naravno. Gospođa bi, ako je to njegovo jedino dete pokojnika, dobila jednu polovinu imovine koja je bila na pokojniku, sin drugu polovinu, što znači da ako se radi o pokretnim stvarima, a taj gospodin sin nije dokazao da su te stvari njegove, onda bi gospođa imala pravo na polovinu tih stvari i imala bi pravo da se obrati sudu sa zahtjevom da se njena prava zaštiti. Da, ili u krajnjoj liniji da se obrati advokatu. Ili da se obrati advokatu. Da, gledalci nas toliko večera zovu, ja sam rekla malo pre posljednji gledalac, ali verovatno je režija procenila da treba da uključimo još nekog. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zovem iz Novog Sada, ime skoro da nije ni bitno, ali evo pitanje je suština. Jel me čujete? Čujemo, odlično. E, pa ovako. Da li mladi gospodin zna odredbu zakonika o krivičnom postupku 594, da lice neosnovno lišeno slobode utvrđeno pravosnažnom presudom ima pravo na naknadu doprinosa i uplatu za vreme, bukvalno sve vreme nezaposlenosti izazvane bukvalno neosnovnim lišenjem slobode? To je pitanje. Da, možemo i da proširimo pitanje, ne bi dalje o ratnom sporu, ali lice, tačno sad može da se podsjeti, vidim da lista zakon, da je to neka novina za njega ovako, ali radi se o odredbi novo, inače po starom zakonu, to je 564, odredba, a sad je 594. Hvala vam puno što ste se uključili. Ostanite pored ETV ekrana da saslušate našeg advokata. Bez obzira što ste počeli da listate, nekako sam potpuno sigurna da znate odgovore za naše gledalce. Opet sad, to lišenje slobode je vrlo interesantno, zato što lišenje slobode je pritvor. Ne govorimo o zatvoru, nego o pritvoru. Pritvor može biti jedan od razloga za otkaz ugovora o radu, ako je lice bilo u pritvoru duže od 6 mjeseci itd. Ali ako se utvrdi da je on neosnovano lišen slobode, ako bude oslobođen ili krivični postupak protiv njega bude obustavljen, on ima pravo da zahteva naknadu praktično svih posljedica koje su proistekli iz toga. Između ostalog ima pravo i da zahteva da mu se radni staž koji je imao osiguranja itd. uplate. Tako da, ako je gospodin, a nadam se da nije, da što kaže, pita za prijatelja, ima mogućnost da ostvari to pravo. E sad ja moram da se nadovežem na gospodinovo pitanje, pošto sam u praksi imala mogućnost da dođem do takvih saznanja iz potpuno nekih neformalnih razgovora, a prosto mi je zvučalo nekako nepravedno, možda je pravno, ali nije pravedno.
da u takvim situacijama da je neko bio, da je nekome otkazan ugovor o radu iz razloga što je protiv njega bio pokrenut krivični postupak za krivično delo za koje je predviđena kazna preko 6 meseci, kazna zatvora, na kraju 9 godina nakon protoka od 9 godina gde su na svim instancama je oslobođen, nije vraćen na posao, niti su mu isplaćene sve te naknade zato što kada je dobio rešenje o prestanku radnog odnosa, nije se žalio na isto. Propuštajući rok za žalbu na rešenje, nema uslova za... Da li se u tom smislu nešto menja ovim zakonikom? Iako ne znam koliko sam krivični zakonik ide u ovu oblast o kojoj pričam. Ista je priča kao i pre, ali evo ja ću danas sam imao jednog gospodina koji je imao neku sličnu iz radno-pravnog odnosa situaciju. Naravno, neću otkrivati ime, ali je za gledaoce da shvate koliko pravnici i advokati drugačije gledaju na nešto od prosečnog, da kažemo, pravno neukog čoveka. Čovjek je dobio rešenje o neraspoređenosti. To je jedan od razloga za davanje otkaza. On je dobio rešenje o neraspoređenosti, danas, sutra je dobio rešenje o otkazu i on se čovjek žalio na rešenje o otkazu. Misleći, pa šta ću da se žalim na rešenje o neraspoređenosti kad su mi dali sve jedno otkaz, šta ću? I on pokrene, naravno bude odbijen, pokrene sudski postupak i u sudskom postupku ga odbiju zato što se on nije žalio na rešenje. Na prethodno rešenje, da. Životno je zaistalo, šta ću ja da se žalim kad su mi sve jedno dali otkaz. Jasne. Ali pravno vi morate da pobijate svaku radnju da biste imali... Kronološki, to faktički. Isto to. Dakle, da. Jeste sve to, ali ovde i naši sudovi i pravnici malo suviše striktno gledaju stvari, ne gledaju malo šire i ne tumače zakon ekstenzivnije. Ja 2 puta rekoh posljednji gledalac na vezi, ali naša režija i dalje uključuje. Posljednji gledalac za večeras. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Halo. Filip iz Beograda, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Hteo sam advokata da pitam, ako može vrlo kratko, da mi objasnim slučaju otpisa potraživanja od strane banke. Ko je dužan da snosi taj porez? Pošto porez postoji. I taj tretman uopšte, kako on gleda na to? Hvala. Hvala vam puno na uključenju. Vrlo interesantno pitanje. Vrlo interesantno otpis pitanje. Otpis dela potraživanja, da. Pretpostavljam, od strane banke. Tako ko je. Plaća porez na... Pa ja sam danas, baš sam o ovoj temi pričao danas sa kolegom, mojim dragim kolegom Filipom Matkovićem. Imali smo interesantno da se javio gledalac zaista identičnim pitanjem. Ali kod otpisa duga, dakle, banka je dužna da plati navedeni porez. Ono što je interesantno jeste da banka uvijek prebacuje to na klijenta, jel? A onda se klijentu to negde postoji po zakonu o porezu na imovinu i dohoda građana, tamo neka odredba zakona kojim se kaže da sva primanja praktično se smatraju imovinom, pa da onda on mora da plati porez. Tako da u ovom slučaju ja predlažem gledaocu da se bori za to da plati banku. Znači, može da se izbori. Može nije da se izbori. Uzaludna borba, ako ima dobrog advokata, izborite. Recimo vas, evo, ja bih predložila vas, mene, pošto ili nekog od smo kolega vas iz kancelarije maksimalno isprobali, da tako kažem. Pogledat ćemo za kraj i posljednji prilog na temu večerašnje emisije, onda će naš advokat imati i svoju završnu reč i onda je vreme da se pozdravimo za večeras. Pogledajte prilog. Zakonik je uveo rogobatne i ne sasvim tačne skraćene nazive za pojedine vrste presuda kojima se završava krivični postupak. Odbijajuća umjesto presuda kojom se optužba odbija, osuđujuća umjesto presuda kojom se optuženi oglašava krivim. Oslobađajuća presuda ne izriče se i pored utvrđene neuračunljivosti optuženog koja po krivičnom zakonu isključuje krivicu ako postoje uslovi za primjenu mere bezbednosti obaveznog psihijatrijskog lečenja i čuvanja u zdravstvenoj ustanovi ili obaveznog psihijatrijskog lečenja na slobodi. Odredba je problematična iz više razloga, između ostalih jer nije jasno kako će se krivični postupak u tom slučaju završavati. Ako se u postupku za primjenu mere bezbednosti utvrdi opasno stanje okrivljenog, optuženom se izriče mera bezbednosti član 526 stav 4, a krivični postupak ostaje bez ikakve odluke, osim ako se postupak za izricanje mere bezbednosti shvati kao sastavni deo krivičnog postupka, što on nikako ne može biti jer u tom slučaju nema krivičnog dela. Prema članu 526 stav 2, u postupku za primjenu mere bezbednosti izriče se oslobađajuća presuda ako sud utvrdi da postoje razlozi iz člana 423. Dakle, neuračunljivost u vreme izvršenog krivičnog dela, ali to se može odnositi samo na slučaj u kome je postupak za primjenu mere bezbednosti pokrenut dok je krivični postupak bio u istrazi, član 308. Ne, iako je uračunljivost utvrđena na glavnom pretresu, jer bi to značilo da se ponovo odlučuje o jednom pitanju o kome sud odlučio u krivičnom postupku.
mada formalno nije doneo nikakvu odluku. U svakom slučaju ove odredbe novog zakonika nisu u skladu sa odredbama krivičnog zakona. U trećem delu zakonika pod nazivom posebni postupci smešteni su svi mogući postupci osim opšte krivičnog postupka, bez obzira na to da li se radi o posebnim krivičnim postupcima kao što je na primjer skraćeni postupak ili o posebnim postupcima koji po svojoj pravnoj prirodi nisu krivični, već su samo u vezi sa krivičnim postupkom, na primjer postupak raspisivanja poternice ili objave. Bolja je bila sistematika prethodnog zakonika krivičnog postupka 2001. u kome su posebni krivični postupci bili odvojeni od posebnih nekrivičnih postupaka. Odredbe o posebnim krivičnim postupcima nalazile su se u delu drugom tog zakonika koji se odnosio na tok krivičnog postupka, a odredbe o posebnim nekrivičnim postupcima u trećem delu zakonika. Nemanja, rezime na večerašnju temu. Neću vas prekidati, ne uključujemo više gledaoce. Evo sad nekako vi sublimišite sve ovo o čemu smo govorili. Pa evo, ja ću pokušati da sublimišem ono što je bila tema naše emisije, iako su nas gledaoci malo razdrmali sa nekim drugim temama, ali to je svakako pozitivno i mislim da je cilj emisije da pomognemo pre svega gledaocima. A što se tiče zakonika o krivičnom postupku, ono što stoji u odredbama zakona i ono što se primenjuje zaista u praksi, je nešto što se dosta razlikuje. Da li zbog toga što smo svi navikli, a naročito neke starije kolege, da primenjuju taj neki stari sistem koji je postojao ili zbog nečeg drugog, zbog nepripremljenosti, što je takođe bio jedan od razloga zašto ovaj zakonik za 3 godine svoje primene nije dobio neku zaista suštinu koju bi trebalo da dobije i što pretpostavljam da je bila intencija zakonodavca, ne znam. U praksi neke stvari su dosta ostale iste, jedino je tužilac dosta aktivniji nego što je to bio u prethodnom sistemu krivičnog zakonodavstva, ali sudovi se i dalje, da kažemo tako, upliću u pitanje utvrđivanja činjeničnog stanja, predlaganja dokaza i tako dalje. Dakle, nekada možda nesvesno pomažu uglavnom optužbi, javnoj optužbi, odnosno javnom tužiocu, a negde, da kažemo, odmažu odbrani. A jedan od razloga zašto, po mom ličnom mišljenju, zašto ovaj zakon nije dobio neku primjenu kako bi trebalo da dobije i da dobije suštinu, u stvari, koju je trebalo da dobije, je zbog toga što se kod nas obično sve svede na jednu prostu stvar, a to je da nema dovoljno novca. Iskreno govoreći, ni mi advokati nismo baš bili u potpunosti pripremljeni za primjenu novog zakona. Imali smo neke, da kažemo, kurseve. Mislim da ni javni tužioci nisu dovoljno bili pripremljeni, naročito oni jer su oni dobili dobar deo poslova da obavljaju koji do sada nisu obavezni. Znači, faktički nije bilo dovoljno novca za edukaciju svih vas. Nije bilo dovoljno novca i za edukaciju, ali evo navešću jedan banalan primjer, a to je da ne ispadnem sada da nešto govorim zaista protiv kolega iz tužilaštva ili suda, ali tužioci se susreću sa jednim banalnim problemom, a to je da nemaju dovoljan broj zapisničara koji mogu da vode zapisnike, nema tonskog snimanja gde ovo unakrsno ispitivanje ili porota nemaju nikakvog smisla, iako unakrsno ispitivanje, opominjem ga sad prvi puta, i to je velika novina ovog zakonika. Dakle, negde sve na kraju se svede na to da nemamo dovoljno novca da omogućimo ono što zaista... Za implementaciju, kažem, kad se žale na zakon, zakoni su kod nas jako dobri. Zakoni, odnosno reč koja stoji u zakonu, jako dobra. Odredbe su dobre, odredbe su pravične, ali je problem što se u primjeni taj zakon nalazi, da kažemo, poteškoće, što zbog objektivnih poteškoća, kao što je nedostatak, ne možemo da izmislimo novac, što zbog toga što ljudi vrlo često zloupotrebljavaju neke odredbe zakona, pa na kraju ona dobronamerna intencija zakonodavca ispadne u stvari problem. Za sve dobro tu je zakon, a za ono što nije dobro tu su advokati. I hvala Bogu na tome da imate što manje posla suštinski, da radite samo one lepše stvari, eto da se tako izrazim, a i kad dođu ona teška vremena, na vreme treba pozvati advokata. Tako. Hvala vam puno što ste i večeras odvojili vreme za emisiju Za Beograd. Hvala vama na pozivu. Za Beograd. Da, ja sam nekad vodila emisiju Za Beograd, pa mi je ostalo u sećanju. Bila je emisija O pravom u centar. U ponedeljak, sledeće nedelje, u isto vreme, na istom mestu, ja vas čekam sa mojim novim gostom. Naš novi gost u emisiji Pravom u centar biće advokat Filip Matković. Prijatno, laku noć.